Dobro, Dragane, ti si inicijator ovog sastanka, meni je drago da... Pa, najbolje će oni da predstave Krimo. Prvo, dobrodošli, mi se nismo upoznali, prošli put smo mi bili zajedno i dogovorili se ovo sve. Ovo je, da, lepo. Posle toga ćete vidjeti nekoliko kompanija u Slobodnoj zoni Pirot. Imaćemo kod oblasnog upravitelja sastanak sa većim kompanijama.